Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Realna priča podcast. Ovoga puta smo na vezi sa doktorom Miroljubom Petrovićem. Miroljube, dobar dan. Dobar dan. Ovako, za vas iz Rusije koji ne znate ko je Miroljub Petrović, ja ću vam ukratko reći. Dakle, doktor Miroljub Petrović je doktor geologije, čovjek koji je kroz svoje naučne radove dokazao postojanje Boga. Također, doktor Petrović je poznat kao neko ko propagira tradicionalne vrijednosti, zdravu, to jest biljnu ishranu, život na selu i u potpunosti je protiv modernog sistema obrazovanja. Jesam li vas dobro najavio? Može da prođe. Nije. Pa dobro. Ovako, s obzirom da propagirate taj život na selu, koji i sami živite, većina ljudi danas ne vidi apsolutno ništa loše u tome da se živi u gradovima, jer im je sve tu dostupno, sve im je na dohvat ruke, što se kaže. Zašto vi mislite da je život na selu bolji? Znaš kako, jedan miš kad vidi sir, on je toliko zasljepljen tim sirom da se on zaleće na taj sir, a ne vidi da je taj sir postavljen u mišolovku. Pošto miš nema razum, on ne zna kritički da analizira stvari oko sebe, on funkcioniše po nekim instinktima i on se zaleće na taj sir i upada u mišolovku. Kod čoveka postoje dva stanja mozga. Postoji stanje mozga koji se zove alfa režim i postoji stanje mozga koji se zove beta režim. Alfa režim je stanje hipnoze, kada je čovek na nivou životinje. Znači, on je hipnotisan i on je čak gori od životinje. Životinja teško može da bude hipnotisana, osim ako živi sa hipnotisanim čovekom. Onda može da bude hipnotisana. I čovjek kada je hipnotisan, on kritički ne analizira informacije koje dolaze u njegov um. I kao što možemo da vidimo, jako puno novca se ulaže u reklame koje su besmislene, koje reklamiraju destrukciju. Najveći deo tih proizvoda koji se reklamira je destrukcija, ali on se reklamira zato što je ljudima mozak u tom alfa režimu, ljudi su hipnotisani i oni kad vide reklamu, oni odmah zovu i kupuju to što su ogromna većina. Beta režim je režim mozga kada čovjek kritički analizira informacije do kojih dolazi. Savremeni čovjek gleda reklame, evo pogledajte kakao lepo naselje, nova zgrada, tu vam je vrtić, tu vam je škola, tu vam je posao u sigurnom državnom preduzeću, tu vam je sve na dohvat ruke, ako se razbolite imate dom zdravlja, ako hoćete da se zabavite, tu je stadion, tu je pozorište, tu je diskoteka, tu je kafić. I čovjek koji je od malih nogu indoktriniran, ispiran mu mozak, da je destrukcija i samouništenje nešto lepo, onda je njemu mozak u alfa režimu i on je hipnotisan i ide, kako to lepo piše u Svetome pismu, ide kao stoka koja se vodi na klanje. I sada, kada čovjek uključi mozak, i kada dođe neko ko živi na selu, dođe neko dete koje je odraslo na selu i koje je učeno, i kada on dođe u veliki grad ili uopšte u grad, gde su u Crnoj Gori u vreme Petra I, znači to je početak 19. veka, u Crnoj Gori nije bilo ni jednog grada. To pišu strani izveštači, ne pišu to crnogorski istoričari. To pišu strani, evo, čitaj Vijalu de Somijera, francuskog oficira koji je obilazio Crnu Goru početkom 19. veka, kad je tu bio došao da ratuje protiv Crne Gore, pa je loše prošao i onda je hteo da upozna te navodno primitivci i onda se oduševio da je to najprosvećeniji narod na svetu, kako je on napisao u svojoj knjizi Istorijsko i političko putovanje u Crnu Goru. Ima ta knjiga besplatno na sajtu ardeni.rs da se preuzme. I sada kada jedan čovek koji živi u prirodi, kao što su bili ti Crnogorci iz početka 19. veka, i Vijalec de Somijer se
čudio kako Crnogorce uopšte ne zanima to šta se radi i kako ljudi žive na zapadu. Gradovi i sve tako. I onda kada on je pričao sa tim Crnogorcima s početka 19. veka, to će ti reći svaki danas čovek koji živi u prirodnom ambijentu, koji je naučen tim vrednostima i on kritički analizira informacije i on kaže, kada bi došao u grad, pa čekaj, kako ti živiš na selu, to je ovo što si ti sad mene pitao, i onda mu jedan klinac sa sela objasni i kaže, vidi prijatelj, u gradu je vrlo loše da se živi, živiš u jednom stanu koji ima 50 kvadrata ili neki ima 100 kvadrata, najveći stan. To je sve u betonu. Ja kod mene kući, na selu, ja imam 5 kuća. Imam ovde gde se spava, imam ovde gde se sprema hrana, imam ovde gde su mi životinje, imam ovde gde držim pšenicu, kukuruz, imam veliki ovde letnjikovac, imam veliku livadu, dvorište, imam ovde reka koja mi protiče, imam ovde jezero, imam ovde da se, to je sve na mom imanju. Ovde imam štalu gde mi je konj. Mogu da spavam gore na toj slami, ispod mene je konj, mogu da spavam gde hoću, mogu da spavam pod drvetom, pod jabukom, pod kruškom. I sad ja da živim u 50 kvadrata u betonu. To je ropstvo. To je jako neprijatno. Drugo, ja živim na selu na 500 metara nadmorske visine. Znaš ti kako je tamo prijatno? Evo vi sad ovde u junu mesecu u gradu, evo vi što živite u Podgoricu, vi bez klime živite. To je prženje. Kod nas nemam, ja na 500, na 1000 metara nadmorske visine, ja leti, isteram ovce na 1300 metara. Znaš ti kako je tamo? Evo dođi da vidiš kod mene, da dođeš u gosta, da vidiš kako je tamo. Tamo je prijatno. Evo ja sam bio sad, pre 2 dana sam bio na Suvoj planini na 1500 metara nadmorske visine, znači u gradu prži. Ja sam prošao kroz Leskovac, prošao sam kroz Vlasotince, to je prži. Međutim, na 1500 metara ja dođem na Suvu planinu, znaš kako je lepo. Onda mu objasnim, vidi prijatelji, vi ovde se zabavljate, vi ovde jedete nezdravu hranu. Evo, sledeći aspekt. Znači, vi ovde jedete to što vam prinesu te samoposluge. To je sve hibridna hrana od drogiranih sorti biljaka, puno hemikalija, pesticida, insekticida, fungicida. Naučili su vas da jedete prerađene namirnice. Tu u samoposlugama imate vrlo mali procenat biljaka, svežih da pojedete. To su uglavnom prerađeni proizvodi u kesama, puno hemije, puno pojačivača ukusa koji su kancerogeni, koji su štetni. Zato onda jedete tu, svi vi jedete meso, to je meso od mrtvih bolesnih životinja. Mi ako jedemo meso ponekad ovamo na selu, to je od domaće životinje, ali to se jede za praznik i za slave vrlo retko. Mi uglavnom smo na biljnoj hrani i ako pogledaš studije, vidjet ćeš da ljudi koji su na biljnoj hrani, to su najizdržljiviji ljudi. Kao Tarahumara indijanci na planini Visoka Sjera koji su radili američki istraživači, nisu dolazili u Crnu Goru da radi istraživanje, jer da su došli kod nas, videli bi da su potomci Ivana Crnovića mnogo izdržljiviji od Tarahumara indijanaca. Tarahumara indijanci, evo koji su istraživani, oni organizuju takmičenja, oni trče maratone po 300 km. Vi trčite tu po gradovima neke maratone od 40 km dušu, ispuštate, sve trčite po ravnom. Mi trčimo uzbrdo, nizbrdo po planinama 300 km. Razumeš, mi kad hoćemo jelena da ulovimo, mi potrčimo za njim i on kad se umori mi ga uhvatimo. To su potvrdile naučne studije, ovo nije nikakva izmišljotina, može da se čita u naučnim radovima. Tako da mi proizvodimo stare sorte semena. Ako ne veruješ, evo možda u ovim vašim velikim supermarketima, možda ćeš negde naći pljevaljski krompir. Evo probaj pljevaljski krompir ili durmitorski krompir, pa da te pitam da li si nekad jeo ukusni krompir. Pošto od ovih kineskih krompira u Crnoj Gori ne može da se ništa drugo kupi. Ali evo vi što živite po gradovima, probajte negde će ili na pijaci neko da prodaje pljevaljski ili durmitorski krompir ili sa komova. Da li si je u životu bolji krompir? Ili evo probaj sir. Probaj pljevaljski sir. Znači pljevaljski sir nema na svijet, nema bolji sir. Evo imaš, ja sam kad dođem u Crnu Goru,
odem u onaj DM Laković, tamo prodaju ovaj pljevaljski sir i uzem taj sir, naravno kad odem na Komove uzem tamo od ovih ljudi leti koji proizvode sir, to je taj nivo kvaliteta sira. Evo probaj da vidiš kakav sir mi jedemo, pa probaj kajmak naš, a probaj ovaj drogirani kajmak, što kupuješ u prodavnici, to nije kajmak, to je nešto. Znači, mi smo mnogo zdraviji zato što jedemo zdravu hranu. Dalje, mi smo fizički aktivni. Ne možeš da budeš zdrav ako nisi fizički aktivan. Vi svi sedite, radite sedelačke poslove, radite u državnim firmama za neke sitne pare, razumeš, dok platiš stan, dok platiš ovo, ništa ti ne ostaje. Zato vaše žene, 80% vaših žena, 90% vaših žena ima zavaljenu matericu. Zato što samo sede. I onda im se materica zalepi za kičmu i onda budu nerotkinje. I onda im ovi stručnjaci daju da rade vežbe koje simuliraju rad u bašti, što rade naše žene. Naše žene rade sa cvećem, sa biljkama. To je najzdraviji posao, tu rade svi mišići, to rade i muškarci i žene. To je mnogo bolje nego ove vaše zagušljive teretane gde vi vežbate pa ste napumpani ko baloni, samo vas neko pipne, vi se izduvate i izbušite. Znači, ako hoćete da budete zdravi, znači morate da budete fizički aktivni, morate da se izlažete suncu. Ljudi koji su fizički aktivni, koji se izlažu suncu, kod njih se naročito luči taj hormon melatonin koji čoveka podmlađuje i regeneriše. Mi radimo prirodi, sa stokom, sa biljkama i tako dalje. Jedno pitanje, kad ste već kod toga izlaganja suncu, evo dosta njih, tih stručnjaka kako ih vi nazivate, govore da nije zdravo da se izlažemo suncu zbog opasnosti od raka kože. Koliko je to zapravo tačno? To je potpuno tačno ako se uzme u celom kontekstu. U Svetome pismu piše nema Boga, ali pre toga piše reče bezumnik u svom srcu nema Boga. Znači, ne treba se izlagati suncu zbog raka kože, zarez, u vremenu od 10 pre podne do 5 popodne. To je cela rečenica. Aha. Ti kad si fizički aktivan i kad se izlažeš suncu, znači usneš ujutru lepo, ti uveče kad legneš, pravilo je u 9 u krevet. U 8 se prekidaju sve aktivnosti, pripremaš se za spavanje, u 9 gasiš svetlo i legneš da spavaš. I ti se budiš u 4 ujutru, pun energije, naspan, ne možeš više da spavaš. Ujutru oko 4 izlazi sunce, hladovina, sve se vidi, ti lepo odeš u baštu, obaviš posliće, spremio si hranu, pripremio si stoku, sve šta treba, razumeš? Dragi prijatelju iz Podgorice, iz Budve, dobro na Cetinje malo mesto, Nikšić i ovi velikih Bjelove. Pitanje za tebe, prijatelju iz Podgorice. Jel prijatnije meni kad ujutru uzmem pa pustim ovcu, pa pustim kozu, pa pustim kravu, pa pustim konja? Jel prijatnije meni koji radim sa životinjama ili je prijatnije tebi koji radiš na kiosku, razumeš, tamo kod tržnog centra, pa ti dolazi i Kurta i Murta i i drogiran i pijan i celu noć radiš i u 3 smene i ovo. Pa lakše je raditi sa životinjama preko dana nego ti što radiš sa tim kobajagi ljudima. Znači, tako da tvoj život u gradu, to je pasivni život. Znači, ustanem ujutru 4, obavim poslove, završim sve poslove do 8, 9 i onda u Ladovinu. Vidiš, prijatelju, ti iz Podgorice, pogledaj u stanu u kome ti živiš. To ti je zgrada pravljena od blokova na koju je zalepljen veštački materijal koji se zove stiropor. To ne možeš ni da zagreješ, ni da ohladiš. Možeš, ali treba da izgoriš struje, znaš koliko plaćaš ti taj infostan mesečno samo. Da bi sve te troškove grejanja i hlađenja platio. I to pod pretpostavkom ako imaš struju. Ako nemaš struju, nema bato grejanja. Vidiš kod nas na selu, mi smo to od naših djedova naučili, pravimo kuću od kamena 60 cm spoljni zid. Dođi da vidiš kako izgleda. U sred, kad je napolju 50 stepeni, kod nas je u kući kao u pećini prijatno i hladno. Uveče moraš da se pokrivaš jorganom, u sred leta. Jer je prijatno, naložim jedan šporet, znači jedan šporet naložim jedno drvo, on zagreje kamen, kamen drži toplotu ili ima veliki toplotni kapacitet i nama ne treba zimi grejanje, leti klima. Nama ne treba, nama treba jako malo drva, samo malo da zagrejemo zidove i to drži celu noć. Nema ja da se smrzam, razumeš, vama kad ugase radijatore u 2 ujutru, vama ugase radijatore oko pola 11, u 2 ujutru je smrzavanje.
Znači, mnoge su prednosti života u gradu. Drugo, mi imamo svako od nas na selu ima svoj privatan biznis. Vi radite tu neke poslove u državnoj službi i tako dalje i tako dalje. Vi treba da znate što radite u državnim službama. Da više od 50% vaših plata su međunarodne pozajmice. Kada država ne bi pozajmljivala novac, vi svi ne biste imali ni plate ni penzije. Ja ne znam kakva je situacija u Crnoj Gori, kolika se sredstva izdvajaju, nisam gledao na internetu. Znam u Srbiji, pošto u Srbiji trenutno živim. U Srbiji se mesečno odvaja za penzije 660 miliona evra. Mesečno. Godišnje se u Srbiji za penzije odvaja oko 8 milijardi evra. 8 milijardi. Od tih 8 milijardi evra samo za penzije. Ima oko 2 miliona penzionera u Srbiji. Srbija nema te pare. Crna Gora nema te pare. Bosna, Makedonija, Bugarska. Moraju da se pozajmljuju pare od međunarodnih stručnjaka pod uslovom da prihvatiš njihove zakone koji su zakoni samouništenja. Ako to ne prihvatiš, nema penzija, nema plata. I ti moraš da snižavaš moralne kriterijume, to ne važi samo za penzionere, to važi za sve zaposlene u državnim službama, policija, vojska, prosvetni radnici, zdravstveni radnici, državna birokratija. Oni svi zavise od pozajmica međunarodnog faktora i primaju plate i penzije kao milostinju od spoljnog faktora. Spoljni faktor ako zavrne slavinu, nema plata, nema penzija. Ko u to ne veruje, nek se seti 90. godina kad je Slobodan Milošević hteo da prkosi međunarodnoj zajednici i da on je odbio da izvršava međunarodna naređenja. Je li tako? Oni mu uveli ekonomske sankcije, zavrnuli mu slavinu, u Srbiji su preko noći nestale sve plate i penzije. Znači, prijatelju, ti što živiš u Podgoricu, u Nikšić, u Budvu, u državnoj si službi, imaš redovno, sigurni, to ti je sigurica i svoje dete si tako naučio. Ti si ga naopako naučio. Ti ne znaš kako sistem funkcioniše, tebi je mozak u alfa režimu. Spoljni faktor u svakom trenutku može da ti zavrne slavinu. U svakom trenutku može da izazove rat. I da sve to, da se ceo sistem uništi. Kod nas na selu nema korone, nema rata, nema nikakvih potresa koji postoje u gradu, nema toplote, vrućine. Ja znam kad sam bio zadnji put pre, 5-6 godina kad sam bio u Podgoricu, put me zadesio, nisam planirao i morao sam tu da noćim. Znači to je 24, znači celu noć je morala da radi klima, kakva je bila vrućina po noći, pazi, a da ne pričamo šta je preko dana. Znači po noći mora klima da radi non stop da bi ti preživeo u Podgorici. Prijatelju, ja neću da se i onda kad sam ja to video, ja sad kad me zadesi put u Crnoj Gori, ja sad upalim auto, ako sam zatekao se u Podgorici, ja upalim auto i odem na Komove, Katun Mokra, hotel kod Borisa Ivanovića, razumeš, na 1300 metara nadmorske visine, spavam, vozim se sat vremena do njegovog hotela u planini, ali, brate, spavam ko jagnje, a ovamo u Podgorici nema spavanja. Tako da, ja, prijatelju, živim na Komovima, na selu, kad dođe zima, spustim se malo niže, Medun, Kosoro, ovo ono, kad dođe leto, pomerim se gore na Stravče, na Katun Mokra, razumeš, i tamo sam, tako da ja u prirodi uživam, imam svoju proizvodnju hrane, imam vodu, izvor, razumeš, nisu Komovi nešto obilati sa vodom, ali ima izvora, niko nije crkao od žeđi, tako da prednosti života u prirodi su mnogo veće. Dalje, kod nas u selu nema obolelih od depresije. To je bolest onih koji žive u gradu. To je možda jedna od najvećih bolesti današnjice u gradovima. Tako je. Najprodavaniji lekovi su lekovi za te psihosomatske bolesti. Zašto? Ljudi koji su fizički neaktivni, oni masovno oboljevaju od depresije. Najbolji lek za depresiju i za ludila je fizički rad. I zato najbolji lekar u istoriji, koga ja znam, dr. Branislav Peranović, koji je radio s najtežim pacijentima, sa narkomanima, sa ludacima, sa psihijatrijskim slučajevima, on je na svom imanju, na svojoj farmi napravio centar gde su svi ti problematični ljudi koji su bolovali od tih duhovnih problema tu dolazili da fizički rade. Znači priroda, to što su roditelji propustili, on tu jede zdravu hranu, fizički aktivan ceo dan, pije vodu, ceđene sokove,
i živi na jedan zdrav način. I nema bolesti koja se tu ne povlači. Svi ti problematični ljudi su bili ozdravili i pušteni su kući. Ako su oni kasnije ponovo izabrali da se uništavaju, to je druga priča, ali oni su tu potpuno ozdravili, svi, do jednoga koji su tu bili. Oni koji su želeli po svaku cenu da odu, a bilo ih je samo 5, svi su se predozirali čim su napustili centar, nisu bili spremni da odu jer nisu ozdravili, oni su neozdravljeni otišli, svi su se predozirali i svi su umrli, bilo ih je ukupno 5. Tako da život u prirodi, život na selu je mnogo lepši život. Ti ideš na utakmice gde se urla, gde se divlja, gde se psuje. Mi ne idemo na utakmice, mi ne idemo u pozorišta gde se klibere, gde se cerekaju, gde se skidaju goli, gde se psuju. Znači mi tamo ne idemo. U kafanama gde se toči alkohol, mi tamo ne idemo. Mi pijemo božje piće, izvorsku vodu, razumeš? Mi se ne kupamo po vašim bazenima i po vašim banjama, da se svakaki glibavci kupaju i oboljevaju raznih kožnih obolenja i drugih boleština. Mi se kupamo na izvoru reke Tare, na izvoru drugih reka po Crnoj Gori, znači čisto, uredno, slušamo crkvu ptica, ne idemo na rock koncerte AC/DC, Rammsteina i ostalo, slušamo crkvu ptica, Slavuja, je li tako? Znači, uživamo u prirodi, ne idemo na nikakve gondole, na nikakve ture autobusima, idemo peške na vrh, Vasojevićki kom, Kučki kom, na Žabljak Crnojevića, na ovo, ne idemo na čuveno Cetinje, na Lovćen i odatle to su pogledi lepši i gledamo nešto što je mnogo lepše nego bilo koji hollywoodski film što vi gledate po bioskopima. Znači mi se takvim stvarima nadahnjujemo, imamo u našem narodu jako puno ljudi koji su mnogo pametniji nego svi vaši profesori univerziteta, to su stari, pametni ljudi koji nam pričaju istoriju koja nije falsifikovana, koji nas uče moralu, koji nas uče pametnim stvarima. Zato su naše žene najzdravije, zato naše žene se porađaju bezbolno, zato kod nas praktično bolesnih nema, zato mi opstajemo, iako celo čovečanstvo se ruši, mi opstajemo i mi smo uvek nasmejani, kod nas nema niko da viče, imamo mir, tako da naš sistem vrednosti u prirodi, na selu, kako su živeli naši preci, kako je to lepo uspostavio naš praotac Ivan Crnojević i njegovi preci, ali on je to najbolje postavio, mi se falimo, mi Brđani, Crnogorci, se falimo da smo najslobodarskiji narod na svetu, upravo zato što nemamo nijedan grad, što svi živimo u selu, što svi živimo u prirodi, što se zdravo hranimo, što smo fizički aktivni i ono što je naša svetinja, to je naša sloboda i naš obraz, a ono što mi od materijalnih stvari imamo samo 3 stvari. Imamo sablju, imamo pušku i imamo Sveto pismo. To su nam 3 stvari koje mi čuvamo, ovo drugo, naše kuće su jednostavne, mi u kuću samo dođemo da prespavamo, mi dan provodimo u provodu. Sa pticama, sa životinjama, sa ljudima, uz gusle, uz pesmu, uz kupanje, uz trčanje po prirodi. Znači mi uživamo u životu i zato smo narod koji je najdugovečniji, narod koji je proslavio Boga pod svim kontinentima i zato strani putopisci kad dođu kod nas u Crnu Goru i kad obiđu ova naša sela, kažu ovakav narod nigde ne postoji. Ovo je, veli, odabrana plemenita carska rasa, tako je četvorostruki engleski premijer nazvao Crnogorce koji su tada živjeli na prirodan način. To je jako lijepo opis i jako laskav za narod kao što je naš. Evo, naveli ste sve moguće razloge zašto čovjek treba se preseli na selo. Kad ste se vi odlučili da se preselite na selo i da li ste tada bili oženjeni, jeste li imali djecu i ako jeste, kako je vaša porodica reagovala na tu odluku? Ja sam odlučio da se preselim na selo kad sam se prvi put oduševio sa selom. To je bilo 1990. godine kad sam prvi put kao odrastao čovjek došao u selo, odakle potičem, na Kosor, u Kuče. Toliko sam se oduševio da sam ja poželeo da živim u jednom takvom ambijentu. I onda sam te 1990. pravio planove i strategiju da se preselim. I
Ja sam imao tad neki privatan posao, živio sam u Beogradu, ali to je sve bilo tanko. I trebalo mi je ja sam se umeđu vremenu oženio i polako sam pripremao infrastrukturu, nisam hteo zbog tog plana da se preselim na selo, nisam hteo da kupujem ništa u gradu, ništa u Beogradu, nisam hteo da kupujem nikakve nekretnine. Štedio sam pare i pravio sam planove kako da se na selo preselim. I onda sam 25 godina nakon odluke da se preselim na selo, 2015. su se skockale stvari, trebalo mi je toliko, jer sam morao sve od nule da učim. Ja kad sam došao prvi put u selo, u pravom smislu reči, to je u Crnu Goru, dolazio sam ja u selo preko leta kao mali kod babe, ali to je selo više urbano i nije imao tu ko da me zainteresuje za selo. Ja sam se zainteresuo za selo kad sam došao kod ljudi, kod pametnih ljudi koji žive na selu. Ovde je živjela samo moja stara baba, ona nije mogla da me zainteresuje za selo. Ali ovde kad sam došao ja kod strica i kod ovih pametnih ljudi, to me je toliko oduševilo i onda sam ja krenuo da pravim infrastrukturu i onda sam došao na selo. Kad sam došao na selo, ja sam rekao svima u mojoj kući, pre nego što ću da odem na selo, ja sam pripremio ovde celu infrastrukturu, nikome nisam, samo je moj najstariji sin znao šta ja pripremam i da ću da se selim na selo, ovim mlađima nisam govorio, ženi i ćerkama. I rekao sam, kad je bilo 7 dana da se ovo sve sredi, ambijent na selu, ja sam rekao, seli smo za sto i rekao sam vidi ovako, ja u iduću nedelju, znači to je bila nedelja kad smo seli za ručak, u iduću nedelju ja se selim na selo. Ko hoće sa mnom da ide, ima 7 dana da spakuje stvari. Ko hoće da ostane da smrdi u Beogradu, neka ostane da smrdi u Beogradu, što bi rekli Podgoričani, veliki mu sretnji put. I to je tako bilo. I ja sam krenuo za selo, ko hoće izvolite, ko neće ne mora, nikog ništa nisam prisiljavao, ja idem. Kao Lot kad je napuštao Sodom. Znači, nikog ništa nisam prisiljavao, došao sam ovde, ko će izvolite, napravio sam infrastrukturu, sredio sam kuću, renovirao, posle sam je proširio, napravio sam ambijent da može da se živi, nema ništa napucano, ništa luksuzno, ali napravio sam da svaki član moje porodice ima svoj apartman sa svojim kupatilom, da ima brz internet, znači da ima voda, da ima struja već je imala, voda je imala, još sam ja iskopao tu neke bunare za ne daj Bože, 5 plastenika napravio, ima za hranu, ima za sve. Izvolite, ko hoće, ko neće. Nikog ništa nisam prisiljavao. Ako neko neće, ne mora niko, ja idem sam. Znači, sam. Ja sam tako odlučio. I ko je hteo, nikog nisam prisiljavao, nema tu kuknjave, neće žena da ide, neće deca da idu, pa ja ne mogu zbog njih, Miroljube. Ne mora niko da ide. Ja sam. Išli su, naravno, ja sam stvorio ambijent, izvolite, ko hoće, moja deca vole ovde da dolaze, razumeš, sviđa im se, znači, to je tako bilo i ja sam tu došao i, evo, već 9 godina uživam na selu. Kad sam došao na selo, tad sam i napravio najveće projekte u poslovima kojima se bavim, jer mi mozak mnogo bolje funkcioniše, sve drugačije funkcioniše na selu, mnogo si bliži Bogu i fizički i duhovno potpuno druga, kao da sam došao na drugu planetu. Tako da velike su prednosti da čovek dođe, da živi u prirodni ambijent, Bog je stvorio čoveka da živi u prirodnom ambijentu, da se razvije u prirodnom ambijentu. Tako da za vuka i za medveda i za lisicu nema nestašica, nema restrikcija, nema korone, nema ratova, nema problema koji imaju psi i mačke u gradovima. Vuk, lisica, međed, jarebica, lasta, jelen, kod njih nema tih problema. Evo, ja sam bio pre 2 dana na Suvoj planini, na 1500 metara nadmorske visine, divlji konji. Nemaju veterinare, nemaju niko od njima nema da vodi brigu. Zdravi konji, nema nijedan bolestan. Kobile se ždrebe same, ne trebaju im veterinari, ždrebad, znaš kakvu dlaku imaju.
tako i čovjek koji živi u prirodi, koji zna zakone zdravlja, koji zna zakone života, ne treba mu dom zdravlja. Pa šta ćeš ako ti padne klavir na glavu? Pa ne može da ti padne klavir na glavu u planini, ja ne znam nikome da je pao na glavu, pa da mu treba dom zdravlja da ide, razumiješ? Desi se slučajno nekad da se neko nešto povredi, da padne sa konja. Tu ima ljudi, ovi, kako ih zovu, kostolomci, kiropraktičari, koji to znaju da reše. Ti sutra kad se povrediš fizički, kao što su ovi sportisti, koji su svi bolesni, tebi ne može da pomogne ortopedija. Ti moraš da dođeš kod kostolomca, ti moraš da dođeš kod kiropraktičara. On je jedini koji može da ti pomogne. Ortoped može da te operiše, da te izmasakrije, da te unakazi i da ti privremeno nešto pomogne. Ti moraš da dođeš kod seoskog lekara, kod kostolomca, kako ih oni zovu, znači, koji ne lomi kosti, nego ti namesti sve da te vrati na fabrička podešavanja. Evo, ja sam skoro bio kod jednog znamenitog i pametnog čoveka, nije on nešto poznato, za njega malo ljudi zna, doktor Radomir Antić, nije on doktorirao na ovim zvaničnim fakultetima, doktorirao je na ovim pravim prirodnim fakultetima i on je iz okoline Dečana. On je potpukovnik u penziji, ceo život se bavi tim poslom kostolomca. On čovek diže ljude iz mrtvih. To je neverovatno šta on radi. To je neverovatno, to je čudo jedno. Znači, ja sam vodio neke prijatelje, neke rođake kojima niko nije mogao da im reši problem. On to rešao ovako. Ne može da spava, boli ga vrat, boli ga rame, ne može niko da namesti. Dođe s jednom terapijom koja traje sat vremena. Takvi su bili ti lekari Ivana Crnojevića, razumeš? Onda si imao travare, najbolji primer, evo, pošto si ti iz Crne Gore, iz Budve. Iako Budva nije Crna Gora, Crna Gora u pravom smislu su planine, ovi što žive po gradovima, oni su Crnogorci u pokušaju. Oni tek treba da budu Crnogorci kad se presele na lokalitete gde je živao Ivan Crnojević i njegova ekipa. U svom slučaju, Petar II. Petrović Njegoš, čuveni pisac Gorskog vijenca, on je, eto, bio veliki čovjek, jedan od najvećih u našem narodu, veliki prosvetitelj, ali imao i svoje nedostatke. On se isto bio zarazio tom francuskom kulturom, pa je pušio cigare i onda je zbog tih nekih stvari gde se odvojio od te izvorne ideologije Ivana Crnojevića, oboleo. I oboleo je od plućne bolesti i onda umesto da se obrati ovim narodnim lekarima, on je išao po zapadu kod Lacmana da se leči i otišao kod čuvenog doktora Škode sa Bečkog univerziteta, kako su onda u njegovo vreme govorili Crnogorci, veli, kad te dovatimo mi, veli, Crnogorci, ako nam padneš u šake ti koji ugrozavaš našu slobodu, ni bečki lekari te neće sklopiti. Znači, ni bečki lekari, jer su postalo je na glas se pročulo kako su bečki lekari, čuveni lekari. To nisu nikakvi lekari, pravi lekari su bili u Crnu Goru. I kao što je Radomir Antić, taj čuveni kostolomac iz Dečana, koga sam spomenuo, koji radi u Beogradu, može da se nađe na internetu, koga zanima, da ode kod njega. U svakom slučaju, nije on hteo da sluša, da dođe kod takih ljudi, kod ljudi koji se bave lekovitim biljkama, kod tih travara, jer u prirodi imaš lekove za sve bolesti. I on ode kod doktora Škode u Beč. I ga tamo s nekom hemijom, njemu sve gore i gore. I na kraju on, pa moraš da promeniš klimatski uslove, trebaš sad da promeni, da nisi išao u Crnoj Gori, nego da odeš malo na Primorje, on išao na Primorje, sve isprobao što su mu ovi stručnjaci rekli i vidi on da se gasi, da mu život dolazi kraju. I on kaže, kad već moram da umrem, idem da umrem u Crnu Goru, na Cetinje, tamo odakle sam ja, u Njeguše. I dođe on u Crnu Goru da umre i ovi neki njegovi prijatelji što su oko njega kažu, Vladiko, pušti ove lacmanske doktore. Imamo mi ove naše, bre, doktore. Ko je, veli, doktor? Evo ti ga vidi ga vidi. Ajde, veli. I dovedi oni ove, razumeš, pošto je Njegoš bio otrovan tim nekim evropskim naukama. On je bio veliki čovjek, ali
u poređenju s ovim Evropljanima, ali tu je oko nekih stvari odstupio i zbog toga se je razboleo. I oni njemu dovedu travara jednog, ovaj mu pripremi biljke, šta, kako da se inhalira, kako ovo. Ovi ga već strani mediji u Srbiji već kaže gotov Vladika, samo je pitanje dana kad će da, neki su već objavili da je umro. Nema, kaže gotov umro. Došao on u ruke ove lokalnom lekaru, ove sa biljkama, sa travama, ovaj ga digo iz mrtvih. Počeo onda piše pisma ovome Gagiću, ruskom konzulu u Dubrovniku, ovome to, šta je ovo? Kaže, ništa, evo ga ozdravio, gotovo, Vladika. I on se digao zahvaljujući toj prirodnoj medicini, međutim skočili savjetnici, ovi stručnjaci, pa nemoj tako, pa daj otiđi na kontrolu, na pregled, pa šta da te pregledaju bečki lekari, pa to su najbolji na svijet. I on je ponovo otišao kod doktora Škode i tu mu se život ugasio, posle tog drugog odlaska kod doktora Škode, ugasio mu se život, posle više ovi nisu mogli da ga povrate kad je ponovo pao u kandže ovih stručnjaka. Tako da, kad ti živiš u prirodnom ambijentu, nema bolesti, ne treba ti veterinar za medveda, vuka, lisicu, razumeš, jelena, nema. Oni su zdravi, oni ne oboljevaju, žive u prirodi na prirodan način. A čovjek koji živi u gradu, on boluje od 1000 bolesti i direktno je kao u kavezu. Znači, gazda, život u gradu ti je kao život stoke na farmi. Pitanje dana kad će da dođe da te kolje. Znači, pitanje dana. On te hrani, on te kljuka antibioticima, on te kljuka hemijom. Kad će da te zakolje? Gazda. Farme, to je pitanje. Slično ti je sa ljudima u gradovima. Kad će svetske gazde da izazovu rat? Kad će da izazovu nestašicu struje? Kad će da izmisle neku ili da izazovu neku epidemiju? To oni odlučuju. Ti si došao mečki na rupu, ti si došao u njihovu mišolovku, oni su te primamili svojim lažima, jer ti je mozak u alfa režimu, čoveku koji je mozak u beta režimu, on će da se ismejava tom načinu života i da beže od njega kao što su se Crnogorci s početka 19. veka ismejavali i izbegavali i odbacivali i ovi su se strani putopisci čuđavali kako Crnogorci negiraju i odbacuju se i onda kad su došli da vide kako oni žive, to je taj prirodni način života, onda su se uverili koliko su oni u potpunosti u pravi. I zdravi, i srećni. Dođe gospođa iz Trsta sa zlatom, sa brilijantima, sa minđušama, sa raškošnom haljinom. Došla na Cetinje, evo ovi je primili na Cetinje. Tamo to su počeli da primaju te padavičare od knjaza Danila. Do knjaza Danila nije bilo govora. Retko je ko dolaze, imaš izvešte kad je saksonski kralj dolazio na Cetinje, kad je išao po onim krševima i ovo jedva stigao živu glavu doneo na Cetinje. Od knjaza Danila, knjaz Danilo hoće da bude Evropljanin, oženio Lacmanku iz Trsta, razumeš, terao Crnogorce da ljube u ruku mladu i ona došla, počele da dolaze Lacmanke, razumeš, na kinđurene sa onim anduliranim frizurama, sa zlatom i tako dalje, da se fale. I došli u jedno selo Crnogorsko i ova došla, viš kak ima brilijante, vidi ovo, vidi ono. A ova Crnogorka samo vikne i dođeše njena djeca, 7 sinova i 4 šćeri. Evo, veli, moje blago, da vidite moj nakit, vidi ovo. Oni svi stoje britke, sablje, ko zapete puške. Ona se hvali, ko ove današnje Lacmanke se hvale iz ovih tržnih centara po Podgorici i što kupuju, a ove pametne žene se hvale sa najvećom srećom, sa najvećim blagom. Žene koje više rađaju. Ti imaš ove kozmetičke salone lepote da ih mažu sa ovom hemijom, da izgledaju ko karakondžule, razumeš, i samo su s polja izgledaju lepe. A unutra su bolesne, kako Isus kaže, kao okrečeni gorobovi, s polja lepe, unutra puni truleži svakake poganštine. Čuveni Aleksandar Makedonski je za najlepše žene onoga vremena, Persijanke, to su bile najlepše žene, ko danas ove Lacmanke, Evropljanke, on ih je nazivao Aleksandar Makedonski, koji nikad sa ženom nije legao pre braka, koji je bio primer samodisciplini, zato je uz poslu kojim se bavio bio najbolji ratnik svih vremena. On je te Persijanke, te Lacmanke nazivao
lepi, mrtvi kipovi bez duše. I onda te lacmanke idu po tim salonima lepote po znacima navoda. A ove brđanke, one žive u prirodi, one su fizički aktivne, jedu zdravu hranu, piju izvorsku vodu, na vreme idu da spavaju. Od malih nogu se treniraju da budu majke, udaju se sa 14, 15, 16 godina, rađaju puno dece i kad je žena u drugom stanju i kada doji, tad se luče posebni hormoni koji ženu podmlađuju i regenerišu. I zato su te brđanke najlepše žene. Najlepše žene. I onda se navodi primer jednog poznatog kotorskog kovača koji je napravio 9 miliona talira. To kad se prevede u današnje pare, to izađe negde oko milijardu evra. Oko milijardu evra. Jer ti si za jedan talir mogu da kupiš 400 jaja. Evo sad ko hoće nek pravi matematiku da izračuna koliko je 9 miliona talira. 6 miliona talira. On je 6 miliona talira napravio, to je negde oko milijardu evra. Otprilike. I kaže ovi putopisci koji su dolazili u Crnu Goru. Kaže, taj čuveni kotorski kovač koji je napravio 6 miliona talira ili milijardu evra, on kad bi došao u Crnu Goru, nijedna djevojka se za njega udala ne bi. Nijedna. Ne bi rekla, za koga da se uda? Za ovog lacmanina. Jer sve ove što trče za pareme, oni su zvali. Da idem da živim u betonski kavez. Da idem da smrdim u Kotor. Šališ li se to? Ne idem tamo za živu glavu. I onda znaš šta su radile ove žene sa sela, te što ismejavaju? Kad dođe leto u Kotoru ne može se živi, leto od vrućine. A ove Crnogorke, a kad nemaju posla leti, one dođu u planinu gore, treba ti peške od planine do Kotora sat vremena. One odu u one uvale gore oko Lovćena, pune snega, u sred jula, u sred avgusta. I one naprte na leđa sneg i dođu u Kotor ovima da prodaju sneg, ovim Kotoradima, da se lade. Tad nije bilo air condition i struja. I oni im donesu sneg da se lade i to im dobro naplate, pošto su oni trgovci. Bave se parama. A kad dođe zima, onda stave na magarce drva, pa im donesu drva da se greju. Znači, bez brđana, bez tih seljaka ti ne možeš da živiš. Leti te hlade, zimi te greju. I onda ove Crnogorke se ismejavaju ovim lacmanima kotorskim. Vi biste pocrkali da nije nas, a ismejavate nas. Vi biste pocrkali. Tako da, na selu svaka kuća je salon lepote. Jer žena zdravo živi, prošla je puno trudnoća, bezbolno se porađa, doji. Na selu nema žena da oboli od raka dojke. Zašto je rak dojke najučestaliji rak kod žena? Zato što organizam one organe koji se ne koriste odbacuje. Današnje žene ne rađaju decu, retko ako rodi neko kljakavo, grbavo, vakcinisano sa 2 glave. Dojke ne koriste, neće da doji, razumeš, veštačko mleko, razumeš? A ove zdrave, lepe, znači salon lepote ima kod kuće sa puno dece, sa trudnoćom, sa dojenjem, sa životom u prirodi, sa pravim konjima se druži, ne sa lažnim konjima ovo po gradova, sa pravim konjima, razumeš, koji su mirni, koji ne prave buku, koji ne lupaju liftom, koji se ne kupaju 2 ujutru, razumeš, konj uđe u štalu kad zađe sunce i miran celu, ne čuješ ga. Ovi konji moderni, to ne može od njih da se živi, glasna muzika, lupa, trese, svađa se. Tako da, život na selu, i zato su Crnogorci postali najpoznatiji u svetu po tim pametnim stvarima, zato što su primenjivali taj sistem vrednosti, ali kako se stvari razvijaju, postaće poznati sad po nekim drugim ovim lacmanskim stvarima, ali tu je podcast Realna prič, koji će da preokrene situaciju i da vrati Crnu Goru i ceo Balkan i celu Evropu na fabrička podešavanja, kao što je bilo u vreme Ivana Crnojevića. Tako je, vraćamo se na tradicionalne vrijednosti i neku realniju priču.
Pomenuli ste ove nestašice, struje, vode, interneta i tako dalje. Sad, isto tako smo pomenuli da su ljudi u gradovima umnogome zavisni od struje, vode, interneta, svega toga što im se nudi kao neki javni servis, jeli? I prije nekoliko dana u Crnoj Gori smo navodno iskusili kvar na mreži, gdje je cijela država sa dijelovima država u okolini nestala bez struje na nekih 3 sata. Što vi zapravo mislite da se tu desilo? Da li je to stvarno bio kvar ili da li mislite da je to možda neka druga priča? Pa ja ću ti na to pitanje odgovoriti tako što ću da postavim nekoliko pitanja da oni koji gledaju ovaj program se zapitaju i da razmisle odgovor na ta pitanja koje ću sada postavim, pa onda da sistemom dedukcije dođemo do odgovora na pitanje koje si postavio. Prvo pitanje, da li ljudi koji vladaju ovim svetom, koji kontrolišu sve finansijske tokove, kulturne, religijske, naučne i tako dalje, da li oni znaju da je život u prirodi zdraviji nego život u gradu? Da li oni to znaju? Pa nemoguće da ne znaju. Znači da su stvarno mnogo glupavi ako ne znaju. To su neke stvari koje su očigledne. Ti imaš eksploziju svih bolesti danas kada je nauka toliko uznapredovala. Dijabetes 300%, autizam 3000%, ove psihijatrijske bolesti 5000%. To ide u nebesa. Da li je moguće da ljudi koji se bave naukom, da ljudi koji kontrolišu sve svetske tokove ne znaju šta je za čoveka dobro, a šta nije dobro? Nemoguće da ne znaju. Onda se postavlja sledeće pitanje. Ako oni znaju šta je dobro, živimo u cvetu nauke, razvoja, zašto se promoviše život u gradu? Zašto se promoviše destrukcija? Zašto je najprodavaniji, najunosniji biznis i najprodavanija roba broj 1 droga, broj 2 maloletnička prostitucija? Ako je to destrukcija, zašto se to promoviše? Ti imaš, ja sam skoro saznao, ja nisam znao da to postoji, pošto ne znam te neke detalje, te destruktivne. Znam ovo neke, kad sam snimao emisiju sa jednim momkom koji je išao u ovu osnovnu školu Ribnikar, gde se desilo ono ubistvo u Beogradu sa onim dečkom, tad je taj dečko koji je išao u školu Ribnikar, pa sam s njim pravio taj intervju, on mi je rekao da je taj momak što je pobio tu decu posećivao takozvani dark web. Znači, postoji takozvani crni internet, gde možeš da naručiš oružje da kupiš, gde možeš da kupiš drogu, gde možeš da gledaš uživo ubistvo, gde možeš da naručiš ubistvo, gde možeš da gledaš maloletničku pornografiju. Ako mi znamo da svaka država ima svoj telekomunikacioni sistem, onda mi znamo da svaka država može to da jednostavno iseče, samo zabrani pristup tom internetu. A taj internet je dostupan svuda, svima na svetu. Kako mi da objasnimo da ljudi koji vode ovaj svet u takvom razvoju nauke dopuštaju razvoj droge, maloletničke prostitucije, crnog interneta, prodaje droge i svega najgoreg? Kako je to moguće? Da li je moguće da oni to namerno čine? Ili je to, kako da objasnimo taj fenomen da ti imaš eksploziju nemorala? Da ti kad uđeš na ove glavne medije, to je samo destrukcija i promocija nemorala i smrti. Imaš korumpirano pravosuđe do srži. Ceo sistem je korumpiran. Sve se zasniva na sebičnom, lopovskom, pljačkaškom, materialističkom interesu. Kako je to moguće? I čovek koji je ateista, koji ne zna za Boga, ne ovi sujevernici, ja verujem u Boga, to mačku o rep. Religiozan čovjek je onaj koji čita Sveto pismo i koji zna da je Bog stvorio ovaj svet za 6 dana, pre 6000 godina i da je bio potop i da je Isus rešio problem smrti i koji živi po zapovestima koji su dati u Bibliji preko Mojsija.
a ispunjen je preko Isusa Hrista. To je ozbiljan religiozan čovjek. Ovo ja verujem, ja takve ne zovem vernici, to su sujevernici. Znači, čovjek koji je ateista, on može, ako uključi mozak, da zaključi, neminovno, da ovim svetom vladaju ljudi koji rade na uništenju čoveka. Ti promovišeš život u gradu, pa čekaj, ti to mene zafrkavaš. Ti zidaš zgrade ludački, mesto da ljude postičeš da se iseljavaju iz gradova. Ti ekonomiju tvoje države i energetiku tvoje države vezuješ za spoljnog faktora. Ti zavisiš, tvoje plate, tvoje penzije zavise od pozajmica spoljnog faktora. Tvoja energetika i grejanje države zavisi od uvoza gasa. Ti u Crnoj Gori i u Srbiji da se greješ gasom, alo? A imaš takve resurse energetske i reke za hidrocentrale i ugalj za termocentrale i drva da se greješ, brate, i da izvoziš energiju drugima. Ti postaješ zavistan energetski od spoljnog faktora koji može ti zavrne slavinu i da se svi smrtnete. Pa čekaj čoveče, jel tu ima neko pametan? Ti jednostavno, ako si čovek ateista, ti ćeš da zaključiš da ovim svetom vladaju razbojnici koji uživaju u ljudskoj patnji, koji uživaju da uništavaju ljude. Ako ti je mozak u beta režimu, ako kritički analiziraš, ako si religiozan, ako si čitao Sveto pismo, da ti je sve jasno, sam Isus, Bog, ti lepo kaže, vladar ovog sveta je Sotona. Znači, postoje pobunjeni anđeli koji rade u ovom svetu, zato oni su nemoćni da rade u ovom svetu ako nemaju preko koga da rade. Znači, anđeli, pobunjeni anđeli, demoni, Sotona ne mogu ništa da urade ako nemaju preko koga da rade. Ali oni imaju svoje sledbenike na zemlji, preko kojih uživaju uništavanju ljudi. Deci prave igrice, gde se ubijaju, i to je deci normalno da nekog upucaju, a kasnije ovi matori, kad odrastu ta deca, oni ubijaju žive ljude, prave ratove, izazivaju ratove, prodaju deci drogu, prodaju dečju prostituciju, to je drugi najunosniji posao danas u svetu, sa tendencijom da bude unosniji od droge. Jer znaš šta kažu ovi kriminalci? Ti drogu možda prodaš jednom, a dete možeš da iznajmiš kao prostitutku 5 puta dnevno. To je mnogo unosniji posao nego droga. Kakvi su to bolesni umovi koji to upražnjavaju. A sve veća tražnje za maloletničkom prostitucijom. I zapadne zemlje su najveći konzumenti toga. I sada, ti kada to znaš, da ovim svetom vladaju satanisti, ne moraš da si religiozan, samo evo budi komunista, budi ateista. Ti vidiš na osnovu onoga što se dešava, da oni uživaju ljudskoj patnji i on te navlači u gradove. Navlačite u gradove, navlačite u gradove, navlačite u gradove, navlačite na sve oblike poroka, navlačite. I onda samo u jednom trenutku ti zavrne drogu, nema droge, nema struje, nema vode, nema hrane. Snalazi se kako znaš i umeš. A on nesposoban, on invalid, razumeš? On invalid, to je, pa ti da pustiš psa iz kaveza, on će da se snađe u prirodi, a čovek je nesposoban da propadnemo u svetu. I ti vidiš ti vidiš ono što je zapisano u Svetom pismu i što bez Svetog pisma može zaključiti. I sad ovo, da li je moguće da ceo jedan region, Crna Gora, veliki deo Bosne, uključujući Sarajevo i Zenicu, veliki deo Dalmacije, veliki deo Albanije, preko noći, odjednom ceo sistem ostane bez struje, a stručnjaci kažu ne znamo kako se to desilo. Ne znamo kako se to desilo. I ti tu vidiš kako nevidljiva ruka, kako oni imaju sistem da mogu da ti ugase struju. I oni tu rade, mislim, ako ti shvatiš da ovim svetom vladaju razbojnici, ti onda shvataš da on tu sad eksperimentiše da vidi kako će ljudi da odreaguju, šta će da bude i on te polako testira. Tako je ono bilo tamo 2007. 2008. svinjski grip, ptičji grip, bla, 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 polako te priprema ovo ono i onda ide, razumeš, kad ti zvizne koronu. Sad ovde on 3 sata bez struje. Malo da se navikavate, razumeš, malo se navikavate. Malo da vidimo kako će ljudi da odreaguju. Da će puno da se bune. Aha, ne buni se niko. Ok, sad ćemo sledeći put da im ukinemo ne 3 sata, nego 3 dana. I oni sede u svojim kožnim foteljama i gledaju preko svojih medija kako maltretiraju narod, kako iživljavaju se na narod, kako uništavaju narod, kako im prodaju drogu, kako im prodaju decu za seks, kako ih izvode na stadione da divljaju, da urlaju. A preko svojih medija sve ono najgore
ovi pljuvali ove, ovi vređali ove, ovi ovima slomili. Nema ništa lepo ti u medijima, ovi mainstream da čuješ. Ne. I kaže, evo pogledajte, ovi su napali. I ono što je bitno, on ti unapred kaže, ima jedna sjajna knjiga, zove se Ispovest palog anđela. Tu knjigu je pisao jedan hrišćanin, jedan religiozan čovjek, biblijski religiozan čovjek. Čitao sam knjigu, strašna knjiga. On ti, u toj knjizi Ispovest palog anđela, ima je besplatno na sajtu Centra za prirodnjačke studije ili naukaireligia.com. On u toj knjizi ti piše, kao da piše sam Sotona. I on kaže ovako, vidi, ja ću da ti kažem kako ću da te uništim. Ja sam Lucifer, ja sam Sotona. Evo, ja ću da ti kažem kako ću da te uništim. Evo vidi, pušenje duvana. Svaki treći pušač će da umre od raka. Ne samo pluće ovo ono. Evo ja ti kažem, a ti si glup da ostaješ cigare. Evo ja ti kažem, gledaj kako alkohol razara nervne ćelije, moždane ćelije, ali ti si glup. Ti nazdravljaš. Kad sediš sa svojim prijateljima i familijom, ti nazdravljaš sa otrovom u čaši. Ti si uzeo plod koji je Bog stvorio, šljivu, stavio si ga u bure da usmrdi. I onda si to usmrdele sljive si pekao u kazanu i to si napravio napitak od koga ćeš da poludiš. Uzeo si plod od grožđa, stavio si ga u bure da se usmrdi. I nazdravljaš i vičeš živeli. I piješ pokvareni sok od grožđa. I još pričaš da sam ja pio na zemlji kad sam hodao da sam pio pokvareni sok od grožđa. Pa ko je lud da pije pokvareni sok od grožđa? Razumiješ? I znamo šta je Isus pio, kakav pokvareni sok od grožđa. Oni su imali grožđe skoro cele godine, a kad u tom jednom kratkom periodu kad ga možda nisu imali, pravili su taj madžun. To je jedan napitak koji danas se proizvodi samo u Makedoniji, to retko ko proizvodi, ima 2-3 firme. Ja sam od vas napravio majmune, pogledaj kako se ubijate između sebe, braća, pogledaj na stadionima kako jedni drugima lomite glave, kako sam od vas napravio navijačke grupe. Pogledajte vi majmuni na Balkanu, čuveni liri, božji lavovi, pogledaj kako sam vas podelio u navijačke grupe. Pogledaj kako sam vas podelio u navijačke grupe. Navijačka grupa Srbi, Hrvati, Crnogorci, Albanci, Makedonci, Dalmatinci, Slavonci, Slovenci, Šumadinci, Vojvođani, Bugari, Rumuni, Mađari. Napravio sam od vas navijačke grupe da jedni drugima oči vadite i da se mrzite. Huškam vas preko mojih medija, gde sam zaposlio najgore ljude, da vas pljuju. Prodajem vam otrom u tim samoposlugama, jer ste lenji da proizvodite stare sorte biljaka kao vaši preci. Pozivate se na Ivana Crnovića, pravite mu spomenike, a živite kao najgori lacmani. Pa Ivan Crnović sad kad bi se digao iz groba, uzeo bi motku i sebe vas isprebio. I zabranio bi vam da se nazivate Crnogorcima. Pogledaj kako živite. Vi se pozivate na Svetog Savu. Pa kakav ste vi sledbenici Svetog Save? Sveti Sava otvarao škole, Njegoš otvarao škole. Vi nemate ni jednu školu, sve imate lacmanske škole gde se učite svim oblicima nemorala. A puna su vam usta Njegoša. Kakve veze vi imate sa Njegošem? Pa Njegoš kad bi se digao iz groba, motku bi govnju uzeo i sve bi vas isprebio, izbacio bi vas, sve bi vas proterao iz Crne Gore. Sve. Sve. Znači, u toj knjizi Ispovest palog anđela, i to ti isto kao i danas, oni ti sve kažu šta će da ti rade. Evo sad ovako ćemo da vam ugasimo struju. Evo sad smo vam ugasili na 3 sata. Bože, vidiš šta radim ja, Sotona i moji demoni. Jel vidiš šta radimo? Evo upozorili smo ih, Bože, evo ugasili smo im struju 3 sata. Jer su oni zaslužili da im ugasimo struju sad na 3 dana. Jesu zaslužili, Bože, jel ti se sa tvojim dopuštenjem, Bože? Jer ne može Sotona i demoni ništa radi bez Božeg dopuštenja. Bez dopuštenja, da. Ljudi hoće zlo. Hoće zlo, hoće zlo. Bog kaže ne, hoćemo. Onda Bog kaže, hoćete, evo malo ću da vam dopustim, da vas malo fljusnem, da vas malo đavo, da vam lupam macole. Ja. Malo zaboli 3 sata, ma ništa, to je sad bilo, to se desi jednom u 50 godina. Šta je, pa 3 sata preživećemo. Tako? Sad ćemo da 3 dana, bato, da vam ugasimo. Pa ćemo da vas zaključamo sa koronom. Pa ovo, pa ćemo da vam uvedemo svetski rat. Pa ćemo da uvedemo nasilnu mobilizaciju. Morat ćete svi iz Podgorice i Nikšića i Budve da idete da ratujete tamo gde vas mi pošaljemo. A onaj tamo na Cetinju i onaj sa Lovćena i onaj tamo s Kosora i sa Stravče i sa Katuna Mokra i sa Bobova. On će kaže koga? Neće mene da mobiliše sigurno, vato.
Za njega ne znaju ni da postoji. Ja idem tamo sa Međedom da se družim, vato, sa Lisicom, sa Vukom. Dok vi budete tamo se klali i oči vadili, ja idem na Taru da se kupam. Ja idem da gledam, razumeš, jezera na Bjelasici. Vi tamo ne dolazite. Vi ne idete tamo. Tako da, samo lud čovek može da veruje da su takve isključenja struje na takvom regionu slučajna, ali to je većina, a Bog je milostiv i možda će nekome da se upali lampica i da kaže, pa stvarno čoveče, od mene prave majmuna. Oni prave majmune od mene i od mog deteta. U vreme Ivana Crnojevića ti si učio dete da bude domaćin, da se ženi. Oni su se ženili sa 14 godina, čuveni Vojvoda Belopavlić, njega najčešće navodim, pop Isto Bošković sa 14 godina ženio, bato moj. Sa 12 godina išao u rat. Sa 14 se ženio. Ovi danas nesposobni, završili škole, fakultete, ništa ne znaju. Imaju diplome. Crnogorac nema ni jednu diplomu. On sve zna. Na Mojkovačkoj bitci Crnogorac nema hrane. Vrhovna komanda kaže u Crnoj Gori, srpska vojska treba da ostupa kroz Crnu Goru. Ovaj kaže, komandant vrhovne komande obaveštava Vojvodu Putnika, vidite braćo, vi kad budete sad ostupali ovde kroz Crnu Goru, da znate, ovde nema da se jede ništa. Ni u zemlji, ni u skladištima. To ne znači da crnogorski vojnik neće da ratuje. To njemu nije problem. On na prvoj liniji fronta, ogladneo, ode tamo, uvati srnu, zakolje, odere, ispeče meso, nahrani sebe i bratstvenike, jede ko divlja zver meso bez soli, jer soli nema. Ispeče meso, jede bez soli, nema veze, prehranio se. Cipele po cepu, nikakav problem nije. Ima kožu od životinje, zna da osuši kožu, napravi cipele sebi od kože. Završena priča, brate. Ne treba onda kmeči, treba mu intendantura da mu donosi kazan sa pasuljem, sa ovim, sa onim. On preživi, vato. I on pobedi višestruko jaču austrougarsku vojsku. Razumeš? Jer je osposobljen da živi u prirodi. I srećan, zadovoljan, nek meči. Čuveni Kenjo, kako mu prezime zaboravi, Milo Kenjić, izvinjam se. Milo Kenjić, čuveni komandant sa Mojkovačke bitke, kaže, hrana, kao i obično, nemamo ništa. Moral vojske izvrsan. Moral vojske izvrsan. Razumeš? Nema hrane. Nađem se, odem tamo, zna koje su samonikle jestive biljke. Ovi koji su po gradovina, oni će sutra da budu mobilisani, da učestvuju u njihovim satanističkim igricama. Pa šta da radim mobilizacije kad svi idu, moram i ja da idem da se mobilišem. Da ode, razumeš, da ode u selo, da planinu, razumeš. Tako da, pametan čovjek treba što pre da prodaje svoje nekretnine u gradu. Ko ti prvi dođe i ponudi ti cenu, prodaj mu odmah po toj ceni, nemoj da se cenkaš sa njima, uzmi pare i briši. Taj betonski kavez u gradu, samo u poremećenom sistemu vrednosti nešto vredi. Javna kuća, samo u poremećenom sistemu vrednosti ima neku cenu ta zgrada gde se rade gadne stvari. Sutra kad krene da se ruši sve, kad Bog povuče zaštitu, kad Sotona bude krenuo da kida mnogo jače, to neće vrediti ništa, svi ti betonski kavezi. Pametan čovjek treba odmah da prodaje nekretninu i da se miče na selo, da se uči da živi u prirodi skromno, jednostavno, da zna da se prehrani kao što su znali Ivan Crnojević i one britke sablje. To je pouka ovog, to je jedno od 1000 upozorenja koje Bog šalje ljudima, koliko je Bog milostiv, žalosti, sporna gnev, obiljan, milosrđen, kako je on opisan u Svetome pismu. Tako da ovo što se desilo u Crnoj Gori je samo jedno od bezbrojnih Božih upozorenja kojim Bog poziva ljude da se prizivaju pameti, da dolazi tsunami koji će sve da ih odnese ako se ne opamete. A evo pričate o tome, to je sve vrijeme pričamo o preseljenju na selu, o tim stvarima. Evo kad smo se već dotakli energetike, kako na selu postati energetski nezavistan? Vidi, najjeftinija, postoje nekoliko varijanti. Najjeftinija varijanta je da dovedeš čoveka koji zna da radi sa kamenom i da te on nauči, to može da te nauči za 3 dana kako se radi sa kamenom.
imaš odeš na selo, u Crnoj Gori imaš građevinskog materijala na svakom ćošku. Na svakom ćošku. Imaš kamen, samo ga malo, možeš da ga oblikuješ, pazi, možeš da ga tešeš da bude pravouganog, to je najbolja opcija za slučaj, ne daj Bože, da bude neki zemljotres, on je pravougan, on ne može da sklizne. Možeš da ga uklopaš takav kakav je u prirodi. I to je opcija. Čak i da ne dovedeš majstora. Ti možeš ko dete da slažeš kamenje, razumeš, i da praviš jedan oblik, razumeš, da bude kameni zid 60 cm. Imaš opciju da uzmeš ašov, pa da iskopaš 1,5 m u dubinu i da ukopaš se u zemlju. Ima i ta opcija. To je hladno po prirodi. I gore da bude još 1 metar, preko tih 1,5 m dubine, još metar da staviš kamenje, preko da staviš balvane i napravio si kuću da imaš unutra energetski, leti hladno kao u pećini, zimi naložiš šporet, imaš da kupiš šporet, onaj najjednostavniji, onaj mali za 40 evra. Za 40 evra onaj mali šporetić. Imaš drvo na selo, naložiš i ti si energetski. Ako imaš para za više, ako hoćeš da se ne mučiš, da platiš majstore. A evo recimo, stavimo se u perspektivu nekoga ko bi sad prodao stan u gradu, koji bi uzeo neke, ajde da kažem, solidne pare i da želi da se preseli na selo, ali da bude energetski, znači potpuno nezavisno. Najbrža je najjednostavnija, jer pazi, da nađeš majstora koji radi s kamenom je teško, to retko ko radi. Imaju ovi majstori koji rade klasičnu građevinu. Nađeš takih majstora, ima, koliko hoćeš. Znači, imaš neku paru, odeš, bato, na plac, iskopaš temelj 20 cm, on ti to izbetonira i napraviš kuću od pune cigle, 60 cm spoljni zid. To ti je simulacija kamena. On punu ciglu svako zna da zida. Svaki majstor. On samo kažeš hoću 3 reda cigle, bato, i šta će ti toliko debelo? Bato, radi šta sam ti rekao, bit ćeš plaćen i nemoj da blejiš. I on tebi napravi napravi zid 60 cm puna cigla. I ti si završio priču. Pazi, tebi za kuću od 100 kvadrata, treba 60 kubika pune cigle, 60 kubika pune cigle da napraviš. To ti je para negde, red veličine 7-8 hiljada evra. I ti kad si to završio, posle sve idu ostalo klasični radovi. Ide, kako se zove, ploča, preko nje staviš naravno staklenu vunu, da bude odozgo izolacija, izidaš normalno krov, sve normalno, struju razlačiš, vodu razlačiš, sve normalno. Znači ti si energetski potpuno nezavisan, sa punom ciglom, spoljni zid 60 cm. Između stavljaj šta god hoćeš, kakve god hoćeš, pregrade, zidove i od bloka i ovo, to je nebitno, pregrade, zidovi. Ali spoljni zid mora da bude 60 cm. Minimum. I ti si završio priču. Ti si energetski nezavisan. I to ti, znaš za koliko ti on sazida? On ti to sazida spoljni zid, to ti dođu dvojica majstora koji znaju da to izrokaju bato za 3, 4, 5 dana. Razumiješ? Samo ide. Bam, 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 bam. Jer cigla ti je pečena glina, to ti je simulacija kamena. Ima topotni kapacitet sličan kamenu, skoro identičan. Završio si priču. Nema da se cimaš, nađeš majstora za kamen, ovo ono. Tu imaš izvor vode, tu ti je šuma, završio si priču. Tu malo bašte, dovedi bilo kog seljaka, bilo koju babu dovedi ako ne znaš kako se radi poljoprivreda. Imaš danas opcije, možda zoveš doktora Zorana Ristanovića, online da te obuči da radiš poljoprivredu. Najbolji stručnjak u Evropi, sigurno, na našim prostorima, nema šta da pričam. Doktor Zoran Ristanović, kontaktiraš, on te online nauči kako da radiš. Sve, može dovedeš bilo kog seljaka. Sve radiš isto kao što seljak radi, samo koristiš stare sorte semena, znači ne ove drogirane hibridne, stare sorte, koristiš stajsko đubrivo, znači uzmeš gnojivo od krava, to za bud zašto može da se kupi, ako nemaš sve u stoku, da đubriš, kraj priče. Imaš svoj izvor vode, da navodnjavaš, i on kad ti jednom pokaže kako se radi,
krompir, šagarepa, luk, to je jednostavno, brate, znaš na kompjuteru da radiš, u Photoshopu znaš da radiš, ne znaš krompir da sadiš, pa nema da me zafrkavaš, brate, pa to ima dva poteza šta se radi, iskopaš leju, staviš stajnjak, staviš seme, zatrpaš. I posle, ako poraste trava, samo malo čupkaš, a možeš da mu staviš, ako hoćeš foliju, da mu odmah ubiješ korov, ima i ta opcija ako hoćeš. To je najkomfortnije, nemaš ništa da radiš, samo ako hoćeš kap po kap, od ozgo da ti ide voda pa sam nalivaš da ne moraš ni da zalivaš, ako hoćeš. To je viši level, ali ovo osnovno stvari. I ti, bato, imaš da se prehraniš, imaš toplotno, si nezavisan, zovneš Zorana Ristanovića, a ako hoćeš da živiš ko Vojvoda, da imaš i internet, da imaš telefon, da imaš ovo, dok bude bio telefon, da možeš, da imaš osvetljenje, pozoveš momke koji rade solarne panele, najbolja firma na Balkanu ti je Proelektrik iz Pukovca, ja znam te momke, zato što ne muljaju, jer pazi, samo 2 firme u svetu proizvode solarne panele, a ovi reketaši što prodaju po Evropi, made in Germany, ovo ono, oni kupuju iz Kine pa to preprodaju sa nalepnicama. Ovi momci iz Pukovca, Proelektrik, ima na internetu, braća Ilić, kupuju direktno iz Kine, prva ruka, najpovoljnije akumulatore, solarne panele, celu opremu, dođu, to ti instaliraju za sitne pare. Koliko to košta? Pa evo ti sistem od 3, računaj koliko kilovata, toliko 1000 evra. Sistem od 3,5 kilovata ti je 3.500 evra. Sa tim sistemom od 3,5 kilovata ti možeš da pokrećeš peć na pelet ako hoćeš. Zimi. Možeš da imaš, da pokrećeš pumpe koji pumpaju vodu za radijatore. Možeš da imaš struju, možeš da imaš svetlo, možeš da imaš laptop, možeš da imaš mobilni telefon. Ne možeš frižider da imaš zimi, ali to se rešava tako što ti kad iskopaš kuću, obavezno kopaš temelj, kopaš podrum. Znači, i ti tu skladištiš hranu, to ti je skladište, ne zamrzivač i frižider. Imaš podrum. I tu se napravi drenaža, to zna svaki građevinski majstor da ti kaže kako se napravi drenaža, iskopa se kanal pored podruma, ubaci se krupan kamen koji će da izvodi vodu. Znači, ne treba ti nikakvi veštački materijali, ne treba ti nikav bitumen, izolacije neke veštačke, ovo ono, sve prirodno. Znači, napravio si podrum, pa ploča, podrum si izdrenirao, samo iskopaš kanal i staviš krupno kamenje gde će voda da otiče i gore zidaš 60 cm i ti imaš podrum, tu skladištiš hranu. Imaš solarne panele za sitne pare, kod Proelektrika ti je sitna para, ako ideš kod ovih reketaša, oni će da te made in Germany da te odvale. Dobiješ opremu, sve na dugme, znači nema nikakve filozofije. Imaš svetlo, imaš telefon, imaš internet, dok internet imaš u kući, možeš da, ako nećeš da se greješ, ako hoćeš pele da ugradiš, pazi, ti imaš jeftinije opcije za 1800 evra, ta neka basic, osnovna varijanta. Razumeš, da imaš to svetlo, internet, te neke osnovne stvari, imaš i za, ne moraš za 3, ja sam ugradio 3,5 kilovata da mogu zimi da pokrećem pelet, pećku na pelet. Zimi. Znači, nestane struja, meni radi peć na pelet, meni radi internet, meni rade svetlo, meni rade, mogu da snimam s tobom podcast. Koliko ova kamera koju ja imam, koliko ona troši, koliko troši laptop, ovo svetlo koje me osvetljava ovde, razumeš, to je LED sjelica. Ja mogu, u vreme rata kad se sve ugasi, ja mogu s tobom, ako ima internet, ja mogu s tobom da snimam podcast. Ja na selu živim na 350 metara nadmorske visine, sve da se sve ugasi, ja mogu s tobom da snimam podcast. Sa mojim solarnim panelima, od 3.500 evra, 3,5 kilovata. Ali koji mi ugradio od Proelektrika, da mi je radila neka firma tamo, uzela bi mi za to 10.000 evra, razumeš? Znači, zoveš pametne momke, građevinarce, bam, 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 i ti za sitne pare ti si napravio bazu, ti u Budvi radi posao, ovo, ono, jedrilica, skutere iznajmljuješ, ovo, ono, voziš ture na Lovćen, na Skadarsko jezero, dok se može. Ovamo ti imaš ostupnicu, praviš pare tamo, ba, dok se može, ovamo ti radiš. Iako ti kad napraviš, razradiš posao na planini, nećeš da radiš, brate, sa dijabolicima po Budvi, sa kakim padavičarima, razumeš ovo ono. Ja vas sve ovo pitam zato što, evo, inače, sad u martu sam se oženio i žena i ja gledamo da se preselimo na selo, da se maknemo iz grada i baš vas sve ovo u detalje pitam iz toga razloga. Da bih znao tačno šta me čeka i šta bih mogao da očekujem, a šta ne.
Znači, vrlo jednostavno, samo ti treba znanja. Ako pozoveš ove stručnjake, oni će da ti uzmu lovu i da ti prodaju mačku u džaku. Tebi ne treba kuća od 100 kvadrata. Tebi treba manja kuća koju uvek možeš da proširuješ. Ali ti napraviš kuću za tebe i ženu i za dvoje dece dok se rode, tebi ti u 50 kvadrata možda živiš bato. Da imaš sve. Razumeš, dođu momci sa bajgerom, ti iskopaju podrum, razumeš, ovi ti sazidaju sa ciglama, da se ne bi sa kamenom maltretirao, punu ciglu, bato, izrekaš podrum, gore sazidaš 60 cm, drenažu napraviš, gore uvedeš struju, vodu, solarni paneli, ovde imaš izvor vode, gledaš da napraviš da negde da ćeš da imaš izvor vode, tu ti je šuma za ogrev, tu ti je malo da imaš za baštu, šta tebi treba da se prehraniš? Nabaviš kamen, nabaviš mlin na kamen, da možeš da praviš brašno, ručni mlin na kamen, to ima da se kupi, ja to imam, spojio sam ga na kućnu biciklu. Iako ti možeš da pokreneš i na struju, kad imaš solarne panele, ti da samelješ brašno treba ti 5 minuta, ma kaki, par minuta ti treba. I onda proizvodiš ove žitarice koje možeš da bubriš, ovas, raž, ječam, heljda, ne pšenicu, pšenica ne može da se bubri, a ovo možeš da nabubriš. Ne moraš ništa termički da obrađuješ. Staviš u vodu heljdu, 15 minuta ona nabubri, možda jedeš sirovu. Ovo sraž ječam preko noći, 5 sati da stoji, ona nabubri u ručnom blenderu, bam, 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 dobiješ obrok, znaš kakav. Tako da, jednostavno, možeš ako hoćeš da zovneš Marka Stevanovića, da ti dođe u Crnu Goru, imaš ga na internetu, najbolji stručnjak u Evropi za jestigovo samoniklo bilje, daš, platiš mu avion da dođe na 2-3 dana kod tebe u selo, u Crnu Goru, gde god se nalaziš, i on te povede u tu gde ti živiš. Marko Stevanović, ima njegova knjiga na internetu, ali nije isto kad on dođe. I onda te on povede i on kaže, vidi ovako, prijatelju, ti ovde i leti i zimi imaš da jedeš biljke u prirodi. Evo, uzmi telefon, snimaj ako hoćeš. Vidi ova biljka. Ova biljka ti se zove tako i tako. Ti kažeš, važi, nemoj samo ove latinske termine, ali on ima profesionalnu deformaciju, odmah kao, ovo ti je biljka rastavić, cinculicus, stacuricus, ona samo sipa, razumiješ, nemoj latinske termine, molim te, samo ovo priče na našem. I onda on važi, i onda moraš da ga opomeneš, pošto mu je to profesionalna deformacija. I onda on ovo ti je rastavić, to se jede se list, ovo, možda ga jedeš sirovo, možeš i da ga kuvaš, može ovo. Ovo ti je maslačak, tu se jede, ova biljka jede se koren, ovo, tu ćeš teško nađeš otrovnu biljku. Ova biljka ti je otrovna, ovo nema da jedeš, pazi, ali ovo, gledaj, evo, vidio. I on se tom tu prošta na 1, 2, 3 dana, dođe kod tebe. Ti mu platiš dnevnicu, avion, on dođe. I on ti sve pokaže, bato. I ti za 3 dana, sve ovo što si učio u debilanama i fakultetima, to sve precrtaj, to sve u potpalu diplome, to ne vredi. Dođe ti Marko Stevanović, on te za 3 dana nauči da znaš to što ne znaju na svim univerzitetima u Crnu Goru i u Srbiju, zajedno. I on te za 3 dana nauči stvari koje su životno bitne. Bato, dođe, sve te nauči i ti znaš, bato. I ti funkcionišeš za ne de Bože, možeš samo niklo jeste obilje. Vidi ovo, imaš drvo, imaš poretno drvo, imaš ovo, imaš struju, razumeš solarne panele, imaš vodu. I na tranzistoru slušaš, preko solara si ga napunio. Evo mobilizacija u Budvu, moraju svi da se jave do 12 sati u kasarnu, Crna Gora je napadnuta, mi ćemo braniti našu nezavisnost, nećemo dozvoliti. Ovaj huška tamo sa ovog goveđeg radija, razumeš? Evo napali nas, mi ćemo braniti, mi smo potomci čuvenog Ivana Crnojevića, svi Crnojevići, potomci Ivana Crnojevića šmrču kokain i piju pivo i puše cigare, razumeš? I idu u striptiz barove, potomci Ivana Crnojevića, razumeš? Razumeš, navijačke grupa. I onda ti slušaš na tranzistoru kako od njih prave majmune. Ovi kriminalci sede u kožnim foteljama i smejavaju se kako ubijaju ljude, a ti gledaš od ozgo i moliš se Bogu za te paćenike, razumeš da će neko možda da pretekne, da ovo, da ono, sediš gore u selu i uživaš. Šta ćeš? Gledaš svoja posla, uživaš sa svojim detetom, razumeš? Isto koji Vuk. Vuk ne prati evropsko prvenstvo u fudbalu. Njega ne interesuje ko je tamo kome slomio glavu, kome su slomili nos, ko je ovo. Vuk se bavi pametnim stvarima, Međed isto. Razumeš? Tako da, to je poenta. Zapitaj stoku, naučit ćete. I ptice nebeske kazat ćete. Ili se razgovori sa zemljom, naučit ćete. I ribe će ti morske pripovediti. Tako pišu Svetove pismo.
I to je vrlo jednostavno, što pre prodaš nekretninu, ako imaš tu prirao neki biznis u gradu, dođeš, iznajmiš neki stan, nešto ovo, ono, šta ti imaš u gradu da iznajmiš? Ti sve što radiš online možda radiš iz sela, internet svuda imaš, sad imaš i, ove godine treba da se uvede i satelitski internet, iako ti sad preko u selu svuda imaš, ali sad će biti i ovaj Ilona Maska, imaćeš satelitski internet. A zbilja, evo, kad smo već kod toga interneta, kod mene, recimo, u selu, moje selo je Prekornica, to je između Budve i Cetinja, bukvalno na pola puta. A kod mene je dosta slab signal i na telefon, a kamoli internet. Pa me interesuje da li postoje neki pojačivači signala, recimo, koji bi tu pomogli. Jel imaš ti vazdušnu liniju iz svog sela, jel vidiš Budvu? Ne vidim. To je kao kotlina. A Cetinje isto ne vidiš? Ne. Znači, tu sad postoji opcija da ti, ako hoćeš da investiraš, da se popneš na brdo i da dovedeš majstora koji to radi, imaju ovi što rade telekomunikaciju. Dođeš na brdo, ja sam nešto slično uradio. Ja kad sam ovde došao, jako loš internet kod mene u selu, i ja sam na vrh moje kuće pozvao majstore, instalirali su antenu, da bi sa vrha, jer od moje kuće se nije video Leskovac. I oni su na vrh moje kuće pobili antenu još štap gore 1,5 m, stavili antenu koja se zove point to point. I ono odatle, tu sam morao da odsečem 2 oraha koja sam imao, ogromno drveće, jer smetaju, da bi imao vazdušnu liniju. Znači ti tu, pošto je u kotlini selo, ti odeš tu gore na neko brdo, zabiješ šipku, imaš da kupiš betonsku banderu ako hoćeš, ona košta možda 50 €. Zabodeš banderu ili neku šipku, možeš i za neku jelu gore na drvo da okačiš, kao što rade po gradovima, ali možeš zabodeš banderu i gore staviš antenu koja može da gleda na Budvu ili na Cetinje. I onda ovaj iz Budve, operater, tebi šalje signal na tu tvoju gore banderu, a sa bandere ti se šalje signal u tvoju kuću. To nisu neki milioni, ja sam platio te 2 antene, sam platio, svaku antenu pošto treba antena od moje kuće i antena tamo u Leskovcu, svaka antena košta 250 €, 500 € sam platio antene, 500 € sam kupio ja 2 antene i 200 € sam platio majstorima da to instaliraju. Dobro, to i nisu neke pare uopšte. Nisu neke pare, brate. I mesečno internet me košta 65 € ako uzem ugovor na 2 godine, ako uzem ugovor na godinu dana, onda nije 65 €, onda je 85 €, a ako hoću bez ugovorne obaveze, onda je 110 €. I pazi, znaš koliko internet imam? Sadašnji internet mi je 100 sa 50. 100 download, 50 upload, bato. A pazi, ima potencijal da bude, kad su ga merili, 220 sa 200. Meni ne treba... To je optika. Meni ne treba, meni 100 sa 50 radi posao kao šale. Da. Ja mogu da gostujem u bilo koji, ja mogu da gostujem na CNN-u sa ovom mojom Panasonic GH5 kamerom i imam Focusrite audio uređaj, za ovaj mikrofon sam platio 70 € i imam mini game karticu koja sa kamere, ovo sam platio 80 €, 100 € sam platio Focusrite audio mašinu, 70 € mikrofon i ovaj mini game sam platio 150 € tu karticu gamersku koja Panasonic GH5 može da spoji na kompjuter. Da imam streaming sa GH5 kamerom, Panasonic... Kao webcam da služi. Kao webcam, ali profi kamera, razumeš. Ja kameru sam platio, u stvari dobio sam na poklon jednog prijatelja iz Austrije za 2000 € košta ta kamera sa objektivom. On me častio, odnosno Bog me častio. Eto, ja sa tom opremom mogu i sa nekom jeftinijom kamerom, ali evo, imam profi opremu, brate, da gostujem na CNN-u, šta imam ja da putujem u Beograd ili bilo gde, razumeš. I radim posao sa sitnim parama, imam internet u selu,
Završena priča. Tako da ti tu u selu isto možda imaš. Sad ako bude bio ovaj internet, pošto ceo region ima taj satelitski internet, nema samo Srbija i Crna Gora, to rekli su 2024. da će uvedu, to bi trebalo da bude već, možda već i krenulo u Crnoj Gori i u Srbiji. Taj satelitski internet Ilona Maska, ima ga u Hrvatskoj, u Makedoniji, ima svuda, samo nema još u Crnoj Gori i u Srbiji. Eto, nismo dovoljno emancipovani, tako da još se držimo Ivana Crnojevića i Rastka Nemanjića, pa zato nas tu maltretiraju, ali biće i ta opcija u igri, tako da znaš da to su opcije kako možeš da, jer pazi, sad ove telekomunikacijne kompanije, njima se ne isplati da on tu sad stavlja pojačivač za selo u kome živi 5 ljudi, razumiješ? Da, jasno. Mislim, koliko ljudi živi u tom selu? A nikoliko, 20 ljudi, bukvalno. Da. Tako da, to je, oni neće to da investiraju, ali ti uložiš neku paru i imaš internet top. A sada kad se uvede ovaj satelitski, to isto imaš i tu opciju. Eto tako. Za one koji ne znaju, Boris Ivanović na Katunu Mokra, to je jedna od kotlina, nema, on je uveo satelitski internet, Katun Mokra ima satelitski internet, gde su Međedi i Vukovi, on ima satelitski internet i on, razumeš, funkcioniše na Katunu Mokra na 1300 koliko metara nadmorske visine, on ima internet u planini, ovde mu konji, ovde izvorska voda, ovde Rikavačko jezero, ovde Širokara, ovde Carine, on internet ima satelitski ugradio. Ljepota Božija. Recite mi, koje su to fizičke, mentalne i duhovne vještine koje svaki čovjek treba da posjeduje kako bi preživio u ovom svijetu? Bio je jedan čovjek, zvao se Rabi Moše Ben Majmon. On je bio, ili čuveni Maimonides, on je bio lekar, jedan Jevrin, on je bio lekar turskog sultana. I on je rekao jednu čuvenu izreku koja glasi: temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji primarna egzistencija ili Bog, kako on to rekao na hebrejskom, Matsuj Rishon. Temelj svih temelja i stub mudrosti je znati da postoji Bog. Kad čovjek zna da postoji tvorac, onda on zna da sve što ima, da mu je Bog dao. Preko roditelja, preko prijatelja, preko ovoga. I sve što je čovjek stekao je svojim radom, ali da Bog tu se nije umešao, on to nikad ne bi imao. Ni dete, ni ženu, ni porodicu, ni zdravlje, ništa. I kad čovjek to zna, onda on zna da ništa u ovom životu ne može da izgubi, a da mu to neće biti vraćeno. Jedino što čovjek može da izgubi, to je dostojanstvo. I to dostojanstvo čovjek mora da čuva. Ako čovjek sačuva svoje dostojanstvo do svoje smrti, sve što bude izgubio, čuvajući svoje dostojanstvo, Bog će mu vratiti. Znači, mogu sutra da dođu da ti otmu dete i da ga ubiju. Da ti ubiju ženu, da ti ubiju brata, majku, oca, tebe da ubiju. To će sve Bog da ti vrati, jer si sve to izgubio zato što si čuvao svoje dostojanstvo. To je temelj da čovjek zna. I to su znali Ivan Crnojević i stari Crnogorci. I to je razlog zašto Ivan Crnojević nosio štamparsku mašinu u planinu. I onda su se ovi zapadnjaci smejali za Crnogorce i kaže, to su veli oni čiji su djedovi nosili štamparsku mašinu, veli u planinu, veli nosili štampariju, kakvi ludaci. Ali Ivan Crnojević je znao kako se spašava život, edukacijom, prosvetiteljstvom. I on nosi štampariju. Osnovao prvu državnu štampariju na svetu. On i njegov sin Đurać. Znači, ključ je edukacija. Obrazovanje, ali ne ovo goveđe evropsko, majmunsko, lacmansko obrazovanje, nego obrazovanje kako je bio obrazovan Ivan Crnojević. Ovo delo, ova nošnja koju nose danas Crnogorci, narodna nošnja, to je nošnja koju je nosio Ivan Crnojević. To se sačuvalo od njega. Jer posle njega, kad je bilo skroman život, nije imao ko para da kupuje, to su bila skupa odela. Ali on, pošto je bio plemić, pošto je i pravio biznis i čuvao narod, on je imao para da za posebne prilike obuče odelo onako zlatno, koje danas imaju tu neke firme koje rade. Ja sam naručio jedno odelo da mi se napravi da kad budem negde
gostovao možda u sledećem emisiji s tobom, da obučemo delo, da budem koji Ivan Crnović, ono čuveno zlatno odelo. To bi bilo pravo. Odelo pravo koje je nosio pravi vitez i junak Ivan Crnović. Znači, kad ti to znaš, ti onda radiš ono što radi Ivan Crnović. Čuvaš dostojanstvo, ulažeš u obrazovanje. Moraš da znaš Božji zakon, da čitaš Sveto pismo, temelj prvih 5 knjiga Biblije, Tora ili učenje, gde su data pravila života, kako trebaš da živiš, kako da se ponašaš, kako da se ženiš, kako da vaspitavaš decu, čime da se hraniš. Tu ti je dat temelj, to su znali Crnogorci u malom prstu. Kako kažu strani putopisci, 3 najvažnije stvari za Crnogorca. Sablja, puška i Sveto pismo. I on to zna. Ako ne zna, onda čita Sveto pismo, iako ima sveštenik kad im pročita 1, 2, 3 puta, on sve zna, on zna teologiju bolje nego ovi što završi teološke škole po gradovima što žive. To je Mickey Mouse teologija. Ti živiš u septičkoj jami, a završavaš teološke fakultete, pa nemoj da me zafrkavaš. Kakav ti je to teološki fakultet? Teološki fakultet je bio Cetinjski manastir, Ostroški manastir. To su bili najveći intelektualci, su odatle potekli. Vasilij Ostroški je odnegovao stotine i stotine najvećih intelektualaca u Ostrogu, na Cetinjskom manastiru. Zato je Ivan Crnović ušuškao Cetinjski manastir, obezbedio mu izdržavanje, vinograde, njive, ovo, ono, sve, burila, da imaju od čega da žive, jer se bave prosvetiteljskim radom. I ti kad znaš osnovne stvari o životu u prirodi, o moralu, Biblija je pisana za nepismene jevrejske pastire, pa to svako može da pročita. Ti kad znaš te stvari, kad znaš da preživiš u prirodi, kad znaš da proizvedeš hranu, kad znaš kuću da napraviš, kuća se jednom napravi, ti posle samo hranu proizvodiš i radiš na onome što je najvažnije, na svom karakteru. Moraš da se vežbaš svaki dan, ova ide u teretanu tamo, da vežba biceps, triceps, leđa, grudi, noge, listove. Ti moraš da vežbaš svoj karakter. Moraš svaki dan da se vežbaš, da paziš šta čitaš, šta slušaš, šta misliš, šta gledaš, šta pričaš. Informacija je hrana za duh. Moraš da se treniraš svaki dan da ne budeš otrovan lažnom informacijom, lažnim vestima, lažnom naukom. Podrazumeva se da treba da se paziš da se ne otruješ nezdravom hranom. Ali moraš da, ono što je mnogo važnije, da se ne otruješ sa lažnom informacijom. Da isključiš televizor. Da kad ulaziš u ove goveđe portale, da se informišeš oko vesti, da znaš da čitaš između redova, šta ti spremaju. Teško ćeš ti naći neki pametan portal oko neke informacije. Da znaš gde na internetu koji su dobri portali, sajtovi gde možeš da se informišeš. To je jako bitno da čovjek. Najbolji izvor informacije, evo koristim priliku da kažem, gde se okupljaju nekvalitetni ljudi na Balkanu je Facebook grupa Teokratski pokret. Tu se okupljaju kvalitetni ljudi, nisu oni savršeni. Gde se iznose najkvalitetnije informacije, najnovije šta, kako, gde, ovo, ono. Ne moraš da pratiš moj YouTube kanal. Ja na mom forumu na sajtu Centar za prirodnjačke studije najnovije informacije izbacujem oko raznih tema. Ima i na mom YouTube kanalu. Znači, informiš se, to je ključ da ti, jer ti ako ne znaš osnovne stvari, ti ćeš biti prevaren. Isus kaže za posljednje vremena, pazite da vas ko ne prevari. Pazite da vas ko ne prevari. Kaže, jer će doći i pokušat će da prevare i izabrane, te pobožne će pokušati da prevare. To će da bude takva manipulacija i takva laž, da će to da bude stravično. Ali kad ti znaš te osnovne stvari, kad si upoznat sa Svetim pismom, kad ti znaš, pa u Svetom pismu ti kaže sve ovo što se sad dešava, da oni spremaju rat, glad, pomor, da će to da bude masakr, da će to da bude klanica. Danas su ljudi gori mnogo više nego pre 80 godina kada je bio Drugi svjetski rat. Imaš jednu sjajnu knjigu, zove se Ožiljci i opomene, koji je napisao Dimitrije Đorđević, jedan istoričar, koji je bio problematičan, bio je tamo politički aktivan za vreme Drugog svjetskog rata, pa su ga hapsili, pa je zaglavio u Mauthausenu, trebao je Gestapo da ga strelja. Međutim, njegov otac bio u lovi, pa je finansirao da ga ne streljaju, nego da mu spasu život i ovaj je rekao, mogu jedno da ga pošaljem u Mauthausen, rekao taj iz Gestapa. I on je zaglavio u Mauthausenu, posle njegov otac finansirao to ko uđe u Mauthausen, tu izlaska nema. To su retki preživjeli Mauthausen. To je fabrika smrti. Njegov otac je keširao i uspio da ga izvuče iz Mauthausena. I on posle kad je
preživao Drugi svjetski rat, je napisao knjigu Ožiljci i opomene. Ima 3 dela, objavljena su prva 2 dela, pošto ovaj treći nije toliko bitan, ali prva 2 dela imaš besplatno na sajtu ordeni.rs. Mauthausen, da vidiš kako, tu opisuje Mauthausen, da vidiš šta se radilo u fabrici smrti pre 80 godina. Danas su ljudi mnogo gori nego pre 80 godina. Čitaj Mauthausen, ima kosa na glavi da ti se digne. Mene kad su hapsili satanisti u Srbiji, ja sam proveo 2 dana u pritvoru u ulici Despota Stefana, u jednom podrumu, u jednom kazamatu. Ja ne mogu rečima da ti prepričam ta 2 dana kako je to maltretiranje, kakav je to podrum, kakav je to ćumez. Posle sam proveo još 5 sati u podrumu takozvane Palate pravde, gde drže zatvorenike pre nego što ih izvedu kod sudije. Sad su renovirali tu Palatu pravde, moguće da je to, da je ta rupa, taj podrum da je to renovirano, ja ne znam. To su kazamati u 21. veku. To ne može rečima se prepriča. Danas su ljudi gori nego pre 80 godina. Znaš ti šta oni danas spremaju, ti ludaci? Razumeš, ljudi treba da čitaju tu knjigu Ožiljci i opomene da vide kakvi su ludaci bili pre 80 godina. Danas su 10 puta gori. I da im to bude podsticaj. Da se miču iz gradova što pre, da se miču iz sistema. Neće žena, ne zanima te, nek ona ostane. Idi, spašavaj živu glavu. Deca da dođu da vide ako hoće, ako neće, kao Lot. Razumeš, to ti je imperativ. Jer ti kad stvoriš infrastrukturu na selu, ti onda si stvori infrastrukturu za neke tvoje bližnje sutra kad dođe stani pani pa kažu jao brate bio si u pravu. Pa da imaju gde da dođu sutra. Razumeš, ali tu mora da bude disciplina da se zna red. Tako da to su osnovne stvari, ako ti ne znaš stvari da se povežeš sa Bogom, a sa Bogom se povezuješ tako što živiš ispravno. Ne možeš ti da se povezuješ sa Bogom ako živiš neispravno. Pušiš, piješ, drogiraš se, kurvaš se, navučen si na razne poroke, gledaš utakmice, evropske prvenstva, Eurovizijeva, ti se odvajaš od Boga. Jer ono što čoveka odvaja od Boga je greh. Ti ako hoćeš da se povežeš sa Bogom, da te Bog što, ti moraš da skloniš greh. Zato su ljudi prinosili žrtve kroz istoriju, jer žrtva na hebrejskom korban potiče od glagola likrov, što znači približiti se. Žrtva je bila simbol Isusa koji je na sebe primio grehe. I onda je žrtva. Ti staviš ruke na glavu žrtvi, ispovedaš grehe nad glavom žrtve, gresi simbolički prelaze na žrtvu, ta žrtva se kolje, spaljuje, gresi nestaju, ti se povezuješ sa Bogom. Korban ili žrtva na hebrejskom jeziku Svetog pisma znači približivač. Ti da bi se približio Bogu, moraš da odbaciš grehe. Znači svoje grehe daš žrtvi, prelazi na žrtvu na Isusa koji se žrtvovao za tebe, da bi se ti približio Bogu. Ali moraš da živiš ispravno. Isus je umro za mene, ja sad mogu da živim kako hoću. Ne može, prijatelju, ti si odbacio grehe, ali moraš da nastaviš da živiš, jer gresi se odvaja od Boga. A kako ćeš da znaš taj greh? Moraš da čitaš Sveto pismo. Ako hoćeš da veruješ Miroljubu Petroviću ili nekim drugim stručnjacima, onda ćeš da pogineš, prijatelju. Moraš da čitaš Sveto pismo i da se informišeš, a ne da veruješ stručnjacima. Nemoj meni da veruješ. Možeš da slušaš šta sam ti ja rekao. Moj zadatak i moj cilj koji sam ja sebi zadao, verujem da mi je Bog dao, jeste da ljudima pokažem da je Sveto pismo naučno verodostojno i da je to siguran izvor informacije koje je tvorac dao. Izvoli, bato, pa čitaj. Nemoj meni ništa da veruješ. Ja sam snimio komentare Biblije gde sam prokomentarisao stih po stih naučno celu Bibliju. Od prvog stiha do zadnjeg. Ima na mom YouTube kanalu. Komentari Bibliju, 259 emisije. Izvoli. Ali moraš da uključiš mozak, moraš da misliš. Moraš da se informišeš i to da primjeniš u praksi. Ako budeš verovao stručnjacima, ako budeš verovao ovima sa medija, pukla ti je guska, što kažu Crnogorci. Znači, pukla ti je pogibija, nema ti spasa, spasuje, što bi rekli u Srbiji. Nema ti spasa, spasuje. Moraš da se informišeš i da preuzmeš život u svoje ruke. Najvažnija reč u ljudskom životu je odgovornost. Moraš da preuzmeš odgovornost za svoj život. Da se informišeš i da uzmeš sudbinu u svoje ruke. To je uslov svih uslova da bi opstao. Ja bih sa ovim riječima zatvorio ovu emisiju, dobro smo blizu 2 sata. Ali mislim da smo ispričali neke jako korisne informacije, pogotovo za ljude koji žele da se oslobode od kandži gradova i svih tih uslova koje gradovi
uslova, uslovno rečeno, koje gradovi nude, i da se maknu na selo, da počnu da žive kao jedno sa prirodom i da se približe Bogu. Miroljube, hvala što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala tebi što se interesuješ za pametne stvari i mnogo mi je milo što sam čuo da se oženio. I mnogo mi je milo što čujem da hoćeš da ideš na selo. Eto, alal vera i dragi gledalci, sledite primjer ovog dobrog momka i pratite redovno YouTube kanal Realna prič, jer tu ćete da slušate stvari o kojima su pričali Ivan Crnojević i oni vitezovi koji su napravili čudo da im se ceo svet divio, tako da pratite Realnu prič, YouTube kanal za pametne stvari da biste se informisali. I hvala vam za ovu odjavu. To bi, dragi gledalci, bilo to. Hvala što ste gledali i nadamo se da smo vam pružili dosta korisnih informacija za neke buduće pametne poduhvate. To bi bilo to. Još jednom hvala na gledanju i do idućeg gledanja. Vidimo se.